Wow, Rose, kako divno sviraš violončelo. Tako dolazi taj žestoki rok. Wow, pa to je Leslie. Jao, devojke, vi imate pravi dvoboj klasične i rock muzike. A znate šta? Hajde da napravimo izazov. Kućice za lutke. Svaka će moći da je ukrasi u svom stilu. Hajde da krenemo. Biće zanimljivo. Super! Onda ću ja početi da farbam kuću. Imam poseban valjak sa reljefom. Sad ću naneti naranđastu boju u obliku pločice na kuću. Ups, izvini Leslie, nisam namerno. Daj da probam da popravim to. Eto, vidiš, uspelo je. Sad je sve čisto. Ali dalje sam ljuta na tebe. Našla sam super blaster. Ne brini, Rose. Koristit ću ga samo za kuću. Sipala sam šljokicu u njega, a sada pucam. Ups, malo sam te pogodila. Ali vidi kako lepo sija moja kuća. Super. Rose, izgledaš smešno, ali moja kuća je tako cool. Uzgred, sad ću ovdje napraviti mjesto za prozor. Da, a tu ću staviti vrata. Gotovo. Wow, a ja ću imati ovakav prozor. Stavit ću ram, a tu će biti vrata i lampe. Još želim da ukrasim prozor cvećem, a tu ću okačiti lijane. Gotovo, ispalo je tako slatko. Kako ti se čini, a? Leslie, šta tu radiš? Hej! Halo, ne smete, Rose. Pravim zvezde od letka. O da, uspelo je. A sada ih potapam u boju. Wow, kako cool zvezde. Ukrasit ću kuću njima. Lepota. Sve mi je uspelo. Sada moja lutka može da živi ovdje. A vidi, draga, kako ti se sviđa tvoja nova kuća. Uživaj. I moja kuća je spremna. Moja lutka je prava princeza. A baš joj se sviđa njena nova kuća. To je cool. Hajde, uđite unutra. A šta je to unutra? Wow, 3 sprata. Ali su potpuno prazni. Da, to moramo da popravimo. A već sam našla šablon koji mi treba i pištolj sa lepkom. Sad ću nacrtati nešto mnogo lepo. O da, ovo izgleda divno. Da, ova vrata su divna. Stavit ću tepih i okačiti lepe slike moje lutke. Tu će biti police za knjige i ostale omiljene stvari. Tu ću staviti fotelju. A šta? Ko to kuca? Ko je to? Plašim se! Rose, da si samo čula sebe. Ma daj, to je samo igračka. Htjela sam da te uplašim. Ma daj, ne ljuti se, bilo je zabavno. Okej, a sedi skeletu na kauč. Tu ćemo staviti sto, a ovdje ću okačiti lampu od perja. Da, prelepo. Na plafonu će biti disko kugla, a ovdje aparat sa kolom. Moja lutka obožava kolu. Cool. Rose, kako ti se čini? Velika stvar. U mojoj sobi će stajati klavir. Moja lutka obožava klasičnu muziku, baš kao ja. Tu ću okačiti lijane, rasporediti saksije sa biljkama, a tu ću staviti stubove. Eto, sve spremno. Lutko, odsviraj nam nešto. Kako lepo. Moja lutka je tako talentovana. Za mene takva muzika deluje previše dosadno. Moja soba će biti mnogo zanimljivija. Na zidove ću okačiti neonsko osvetljenje i postere. Sad ćemo moja lutka i ja napraviti stvarno dobar koncert. Ja ću svirati, a ona će da pleše. Da, rock! O ne, Leslie, molim te, prestani, dosta je. Daj to ovamo.
A? Šta si to uradila? Zar sam ti dozvolila? To je bio moj solo. Okej. Onda je vreme da stavimo stepenice sa prvog sprata na sljedeći. I vreme je da nastavimo da ukrašavamo naše kuće. Da, slažem se. Tamo je sve prazno, a to ne može tako da ostane. Inače, ja već imam ideju. Dakle, želim da podelim prostoriju. Stavit ću ovdje zid. Sa jedne strane ću napraviti garderobe. A tu će biti sve stvari moje lutke. Ona ovdje može da se doteruje. Hajde, izaberi neku odeću. Kako ti dobro stoji. Prava si lepotica. Super. A šta radi Leslie? A? Da, ja imam super palicu. Sad ću razbiti ovu pinjatu. Jehu, to je tako zabavno. Wow, koliko šljokica. Skupit ću sve. Baš su prelepe. Ukrasit ću njima sobu. A ovdje će biti kupatilo moje rock zvezde. Ovdje će moći da se kupa i da se opusti nakon teškog koncerta. A kada će biti napunjena dijamantima. O da, to je tako skupo. A, lutko, znala sam da će ti se svidjeti. Fantastično. Uživaj, draga, zaslužuješ to. Dakle, tu ću staviti krug i zlatnu tkaninu. I ispao je krevet. Na njega ću staviti jastuke. I ukrasit ću sve lepim baldahinom. Kako skupo. A tu ću staviti sto. Ovdje se moja lutka može šminkati. A ovdje ću sve ukrasiti nalepnicama. Odlično. Sada možeš da se pripremiš za novi koncert. Oho, nije loše. A ja ću napraviti spavaću sobu svojoj lutki. Tu ću staviti tepih i okačiti zavese. A ovdje će stajati krevet. Rasporedit ću jastuke i staviti noćni ormarić. O da, lepota. A ovim ću ukrasiti plafon. Divno. I naravno nigde bez instrumenata. Hoću da moja lutka svira harfu. Božanstveno. I note su ukrasile sobu odlično. Bravo za nas. Prelazimo na treći sprat. Da, slažem se, pravo je vreme. I već znam šta treba raditi. Uzet ću papir i makaze. Gledajte, napravila sam plamenove. Ukrasit ću svoju sobu. Da, kako vruće i vrelo. A sad ću ovdje rasporediti instrumente za rock koncert. A tu će biti ogroman ekran. Da, kako je cool ispalo. Rose, a šta si ti smislila? I ja imam dobru ideju. Hoću da stavim skulpture ovdje. A tu će stajati violončelo i stolica. Moja lutka će priređivati klasične koncerte. Ja baš uživam u ovoj muzici. A ja ne, to je baš bez veze. Treba nam rock, samo rock. Hajde, zasviraj kako znaš. O da, to je premoćno. Ova muzika puni energijom. O ne, to je nepodnošljivo. Leslie, a šta ako naše lutke zasviraju zajedno? Možda od toga nešto ispadne, a? Pa dobro, onda nam treba Ken sa bubnjevima. Hajde da probamo. O da, ispalo je sjajno. Baš lepo dopunjuju jedno drugo. Naše kuće za lutke su spremne. Napišite u komentarima koja vam se više dopala. I napišite da li ste za rock ili klasičnu muziku.
Glasajte u komentarima, a mi jedva čekamo da vidimo vaše komentare. Glasajte za mene. Ne, za mene. Ako vam se dopao ovaj izazov, obavezno stavite like i zapratite naš kanal. To nam mnogo znači. A vidimo se sasvim uskoro. Ćao, ćao!